Kolega, velika mi je čast najpre da razgovaram sa vama posle onog sinoćnjeg priznanja koje ste dobili posle, boga mi, bogate karijere u novinarstvu. Ajmo najpre da čujemo vaše utiske. Dobili ste zlatnu peru u novinarstvu za izuzetno praćenje privrede, preduzetništva u protekloj godini, ja mislim uopšte u vašem radu posebno se bavite privredom na lokalu. Recite mi, da li je to na neki način podstrek, motivacija da nastavite u tom pravcu, s obzirom da privreda, bez obzira na sve napore današnje, urušava se, hteli mi to ili ne, bore se lokalna samouprava i mnogi privrednici, preduzetnici koji su trenutno aktivni, ali slika je takva kakva je. Ajmo najpre da čujemo utiske od sinoć, a onda i neko vaše viđenje privrede, s obzirom da zaista pratite tu oblast. Najpre hvala tebi na čestitkama i svakako hteo bih da se zahvalim opštem udruženju preduzetnika koji su prepoznali moj doprinos eto, u praćenju i na neki način razvoju lokalne ekonomije. Kada ste me pitali da li ovo znači podstrek za dalji rad, ne mogu da kažem da je to neki poseban podstrek. Podstrek je uvek svih nas koji se bavimo ovim poslom, kad god uzmemo mikrofon i kada smo na terenu, da na najbolji mogući način, da li se to radi o privredi, zdravstvu, obrazovanju, svejedno, prikažemo najistinitije, najbolje, da ljudi mogu da nas shvate, tako da tu nema nekog posebnog podstreka. Posao se radi, a ja sam zaista u ovim vodama privrednim, vodama ekonomskim, jako dugo, ako se ne varam tu negde od 95. godine, kada sam aktivno počeo da radim u oblasti privrede, tada sam još u Radio Pirotu bio urednik ekonomske rubrike i to je zaista jako zahtevan posao. Posao koji se prati svakodnevno kako bi se pratili privredni tokovi. Privreda je usko povezana i sa politikom, sa brojnim zakonima, tako da čovjek mora zaista, ako bi to hteo da na najbolji način prati, da sve to mora da redovno i uči, da svakodnevno bude u kontaktu sa privrednicima i to privrednici odlično znaju. Znači da svakodnevno se telefonira jako dugo, teme se prate, ponekad ne može se do tema dođe tog dana, ali se planira i radi. Tako da zaista, drago mi je zaista što sam dobio priznanje i ne mogu da budem lažno skroman da kažem sada, pa dobro, šta sad, stiglo je kao neka nagrada, jeste čovjek uvijek drago kad to neko prepozna. A ono što hoću također da istaknem, znači ja sam već 4 godine u ovoj medijskoj kući, Ani Press, sada Maxi Plus Radio, koji također veliku pažnju posvećuje ne samo privredi, uopšte svim događajima u našem gradu, pratimo to redovno i ono što je takođe važno, treba iskoračiti malo izvan ovih okvira. A i sada ne budemo onako, čoveke, mi smo ovde na lokalu, pratimo događaje koji su takođe kao i na državnom nivou. To su događaje koji imaju svoje aktere, koji imaju svoju radnju, zaključke i tako dalje, ali je jako važno čuti i kako se radi u drugim redakcijama. Mi na sreću iz ovog radija, iz ove medijske kuće, imamo te mogućnosti da smo često i na seminarima, na edukacijama gde možemo da vidimo kako drugi radi. Ja isto mogu da kažem da mi je jako drago i da je to jedno dragoceno iskustvo kada sam bio u tada prestižnom nedeljniku Beogradskom ekonomistu, gde se upravo najveći deo pažnje posvećuje ekonomskim temama. A ekonomija je jako važna, mi znamo kroz šta je sve prošla naša privreda. Kad kažem ekonomija i privreda, to je jedno te isto. I proces tranzicije, privatizacija, bilo je tu zaista mnogo lomova, mnogi kažu nepoštena privatizacija, to ne smem da kažem i ne želim da kažem, ali mnogo toga se izdogađalo i narušilo našu privredu. Bio sam svih ovih godina, dakle od 95. sudionik svega toga, savremenik, i drago mi je sada da se naša privreda postepeno oporavlja, što smo mogli da vidimo i sinoć na svečanom uručenju nagrada. Ima tu kompanija, već možemo reći kompanija koje su jako dobre, koje se dobro pozicioniraju, poput D Company, ako se ne varam privrednik godina, tako Dragan Ćirić. Slobodna zona koja takođe veliku pažnju poklanja razvoju malih i srednjih preduzeća. Lokalna samouprava koja nastoji da svojim merama, bez obzira na ograničene ingerencije, takođe pomaže u okviru svojih mogućnosti, brojnim programima, razvoj
lokalne ekonomije, a naravno tu i saradnja sa drugim organizacijama iz inostranstva, gde se obezbeđuju sredstva kako bi se ekonomija razvijala. Vi ste radili i u ono vreme i u ovo vreme, da kažemo i u 20. i sada radite u 21. veku. Ajmo malo da kažemo nešto i o tom novinarskom pozivu. Koliko se posao novinara promenio? Da li je danas olakšan ili je ovo savremeno društvo malo i tu profesiju, da kažemo, oskrbilo u tim nekim važnim stvarima? Koliko ste kao novinar napredovali i koliko možete u ovom vremenu, kada nam nikada ništa nije sasvim dovoljno, koliko možete da ta znanja primenjujete u praksi? Jedno iskustvo koje, dakle, imam svakako mi omogućava da mogu da se snađem u ovim sadašnjim vremenima, prateći ne samo ekonomiju. Nekada su redakcije bile tako koncipirane da su, recimo, novinari bili podeljeni po rubrikama. Rekao sam malo pre, ja sam tada bio urednik ekonomske rubrike, imali smo urednike koji su pratili zdravstvo, obrazovanje, kulturu, sport i tako dalje. Sada i sama vidiš da smo mi tu da pokrivamo gotovo sve oblasti. Dakle, nema nekih specijalnih oblasti gde se mi posebno učimo da pratimo jednu oblast. Jednostavno, mi smo dužni, tako nalaže vreme, da pratimo sve ono što se oko nas dešava. I da smo stalno u kontaktu sa tim. Sada je kudikamo lakše. Kudikamo lakše zbog toga što, zahvaljujući IT tehnologiji, tim savremenim, modernim načinima komuniciranja, da lakše dolazimo do informacija. Nekada je to bilo kudikamo teže. Učili smo zakone, tražili službene glasnike koji su možda i bili nedostupni. Sada je sve to na internetu. Kudikamo lakše. Ali naravno, novinarstvo zahteva jedan jako ozbiljan pristup. Mad se radilo, recimo, o temama iz gradske problematike, o nekom naučnom skupu, o privredi i o bilo kojoj temi, pristup mora da bude jako ozbiljan i da se zadovolji jedna tražena novinarska forma. Pomenuli ste i usavršavanje. Zaista ova medijska kuća nastoji da svi oni koji rade ovde, bez obzira da li su to u pitanju te tehničke stvari ili je to onaj novinarski posao, da prosto svi imaju neki dodatni stepen koji će prevazići ovde, radeći u ovoj kući. Vi sada imate i priliku da na Radio Danima, koji će biti ovog vikenda na Zlatiboru, eto malo o unapređenju ovog radijskog programa. Da, to su sjajne prilike da se razgovara sa kolegama. Mi smo često na Radio Danima i uopšte na tim skupovima na kojima smo raspravljali o našem radu, nosili svoje materijale o kojima smo razgovarali, preslušavali, tražili neke nedostatke, isticali ono što je dobro i to je jako dobro da se razmene iskustva. Kada govorimo o radiju, jednom mediju koji na neki način često, bar tako se prividno čini, gubi bitku sa televizijom ili ovim drugim medijima, nije to baš tako. Mi nastojimo da se, naravno, onim sredstvima koje su dozvoljena, suprotstavimo i izborimo za svoju poziciju. Tako da često kažemo i težimo tome da napravimo jedan televizičan prilog. Da se radio koji se vidi. Nije to ni malo slučajno tako rečeno. Radio ima tu privilegiju da je jako brži od televizije i koristi naravno svoju prednost. Televizija ima svoju sliku i to je opet na neki način prednost nje. Ali opet, televizija se gledate u TV prijemnik, je li tako? Radio se sluša i nešto drugo radite. Onda mi koristimo te svoje prednosti, ali pokušavamo da pravimo priloge tako da oni budu televizični, uslovno to tako kažem. I ono što je također prednost radija, jeste da razbuktava maštu slušalaca. Mi se, dakle, moramo stalno da budemo u toj borbi sa rivalima, sve to konkurencija, i upravo te edukacije, seminari, gde se čuju ljudi koji su zaista, koji imaju priliku da proputuju svet. Mi smo na neki način kao ptice u kavezu. Tu smo u pilotu i zbog ekonomske situacije ne možemo da iskoračimo često do Beograda i tako dalje. Tako da su ovo sjajne prilike da čujemo ljude koji često putuju, recimo, radio novinarstvo u Budimpešti, u Mađarskoj, je fantastično.
Imamo priliku da čujemo upravo ljude iz Budimpešte, iz Mađarske, da čujemo ljude koji putuju i razmenjuju iskustva sa ljudima iz Londona, Nemačke. I to su dragocene iskustva. Često mnogo toga što tamo čujemo ne možemo da primenimo kod nas, ali ipak jedna mrvica toga ostane i to je jako dobro da može se primenjuje kada se pruži prilike i tako da. I na kraju, kada smo već danas imali priliku da govorimo o ovom priznanju od sinoća Zlatno pero u novinarstvu i kada smo opet pomenuli te neke susrete sa radiostanicama iz zemlje i regiona, moramo da istaknemo da ste i u Subotici dobili jedno priznanje koje je vezano za informativu. Kako beše, onako da negde posetioci... Sad si me zatekla, ja zaista zaboravio sam, jeste bilo neko priznanje, ali to je pre svega bilo priznanje našoj kući. Ja sam samo tamo bio da to preuzmem, a radilo se zapravo o programu koji mi realizujemo. I opet, ne bih želao zaista da budem lažno skroman. Ovo priznanje koje sam dobio, mogao bi da dobije svako od novinara koji se bavi, naravno, svi smo mi svakodnevno na terenu. I ono je moglo da bude u rukama nekog drugog, drago mi je što je sad u mojim rukama, i eto zbog toga zahvaljujem opštem udruženju preduzetnika. Vaša poruka mladim novinarima, ne meni, mladim novinarima, onima koji bi želeli da se bave ovim poslom. Jako lep posao, ali težak i zahtevan posao i ponovo podlačim to, vrlo ozbiljan posao i treba pristupati uvek najozbiljnije, najkorektnije. Ne treba, mač pravde nije u našim rukama. Često sudovi i po nekoliko meseci i godina zasedaju da bi doneli pravu odluku, a mi nemamo pravo da za 5 minuta kažemo to je tako. Mi nemamo pravo da kažemo da neko laže. Mi ne možemo da zaključujemo. Naše je dakle da sagledamo činjenice iz svih uglova i da objektivno prikažemo ono što se dogodilo, ono što je obeležilo neki događaj.